kako šumu krenem ja. Kako šumu krenem ja. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Kad u šumu krenem ja. Kad u šumu krenem ja. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Kad u šumu krenem ja. Kad u šumu krenem ja. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Kad u šumu krenem ja. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Kada meni dođeš ti? Kada meni dođeš ti? Bolje tad se zelene. Bolje tad se zelene. Kada meni dođeš ti? Kada meni dođeš ti? Bolje tad se zelene. Bolje tad se zelene. Kada meni dođeš ti? Kada meni dođeš ti? Bolje tad se zeleni. Kada meni dođeš ti? Kada meni dođeš ti? Bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni. Kad u šumu krenem ja. Kad u šumu krenem ja. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Kad u šumu krenem ja. Kad u šumu krenem ja. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Sekira me svaka zna. Kada meni dođeš ti. Kada meni dođeš ti. Bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni. Kada meni dođeš ti. Kada meni dođeš ti. Bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni. Tak bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni. Tada mi se volimo. Tada mi se volimo. Pevamo i grlimo. Pevamo i grlimo. Tada mi se volimo. Tada mi se volimo. Pevamo i grlimo. Pevamo i grlimo. Tada mi se volimo. Tada mi se volimo. Kad u šumu krenem ja. Kad u šumu krenem ja. Kada meni dođeš ti. Kada meni dođeš ti. Bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni. Kada meni dođeš ti. Kada meni dođeš ti. Bolje tad se zeleni. Bolje tad se zeleni.